Ispričao nam je ovo jedne snežne, na vetru uzdrhtale noći u svojoj izdvojenoj kući u dolini Kadiše. Razgrćući na ognjištu pepeo krajem štapa koji mu je bio u ruci, reče: "Hoćete da vam kažem zašto sam tužan? Hoćete da vam ispričam onu tužnu priču koju sećanje svakoga dana i svake noći u meni iznova vraća? Dosadilo vam je moje ćutanje, smeta vam moje uzdisanje i mrzovolja. Rekli ste jedan drugom, kako da uđemo u kuću njegove ljubavi ako nam ne otvori vrata na hramu svog bola? U pravu ste, onaj ko s nama ne deli bol, ne može biti saučesnik ni u čemu drugom. Zato saslušajte moju priču. Saslušajte me bez sažaljenja, jer sažaljenje je za slabe, a ja sam u svom bolu još uvek jak. Od rane mladosti i u snu i na javi imao sam viziju žene čudnog izgleda. Video sam je u noćima osame kako stoji pored mog kreveta. U tom miru čuo bih njen glas. Ponekad bih sklapao oči i osjećao dodir njenih prstiju na čelu. Otvarao sam oči, ustajao u strahu, osluškujući šapat ničega. Govorio sam sebi, je li me mašta odvela toliko daleko da sam se izgubio u magli? Jesam li ženu lepog lika, prijatnog glasa, nežnog dodira stvorio od snova da bi zauzela mesto neke stvarne žene? Da li se pomešala sa mojom svešću tako da sam njene senke pretvorio u voljenu saputnicu sa kojom se družim i u kojoj tražim oslonac zbog koje se udaljavam od ljudi, ništa ne čujem i ne vidim, ne bih li je ugledao i čuo njen glas? Jesam li poludeo? Jesam li opsednut čovek koji je pobegao u samoću i od utvara samoće izmislio saputnicu i drugaricu? Rekoh, drugaricu i vi se čudite tome. Ali postoje neobična iskustva, mi ih poričemo jer se javljaju u neverovatnom obliku. Naše čuđenje i poricanje, međutim, ne znači da ona u nama nisu stvarna. Ova žena iz mašte je bila moja drugarica. Delila je sa mnom radosti i želje. Ujutru bih je ugledao naslonjenu na uzglavlje mog kreveta kako me gleda detinje čisto, nežno kao majka. Pomagala mi je u svemu. Za stolom je uvek bila sa mnom, razgovarala, pitala za mišljenje. Uveče bi prilazila i rekla, pođimo brdima i dolinama, dovoljno smo ovde boravili. Tada bih ostavljao posao i polazio držeći je za ruku sve dok ne bismo seli na stenu zagledani u suton. Kad dospemo na neko udaljeno mesto umotano u večernji pokrivač, uronjeno u čaroliju spokoja. Ponekad bi pokazivala oblake pozlaćene zalaskom sunca, ponekad tražila da čujem cvrkot ptice u molitvi zahvalnosti i mira, pre nego među granjem potraži prenoćište. Toliko puta je došla kada sam bio zabrinut i nemiran. Primetio bih je onda kada bih se smirio. Toliko sam puta sretao ljude krijući u sebi pobunu protiv onog što mi se ne dopada u njima, ali bi se oluja pretvorila u nebesku pesmu uvek kada bi među njima ugledao njen lik. Toliko puta sam sedao usamljen s mačem životne boli u srcu s lancima zagonetki postojanja oko vrata. Osvrtao bih se i video je zagledano u mene sa svetlom u očima. Oblaci su se razilazili, srce zablistalo, život izgledao prepun radosti. Pitate, jesam li ovim neobičnim stanjem bio zadovoljan?